Moje srcečke je la, da mi vzemeš tato zabče i da mi posle novo zabče i da mi, i posle da mi vzemeš na da stavate zabče i da mi i da dođeš jako, jako sam slušao da dođeš s podarak. Ja da vidim zabčete. Eto go je na malo. Ja,